su tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Tim, neka ruke spoje se, moći snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Bićeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje mi, neka ruke svoje se, moći snaga. Nije posumnjao da je pozivnica princa Skaja lažna, posle njegovih mnogih ljubavnih pisama Steli, ali zapravo to su bile triks. Kakvo razočarenje za Stelu. Vink su morale da popuste vešticama sad kad je magični prsten u njihovim rukama. Vila sunca i meseca je sada bezbedna, ali igra još uvek nije gotova. Zadatak Mračni toranj. Ovde mora da postoji nešto. Hvatači snova... Ne. Nevidljivi prsten... Ne. To je to! To je Stelin prsten! Štap moći, koji pripada princezi Sunca i Meseca Solaris. To znači da pripada tebi! Naravno da pripada meni, to sam mogla i ja da ti kažem. Štap prsten je u mojoj porodici čitav život. Da, ali to nam ne govori zašto ga veštice toliko žele. Pa, to je važan i vredan predmet. Triks nisu obični lopovi, tu mora da ima još nečeg. Izvini, sigurno sam nešto propustila. Ko su Triks? O, to je nadima koju smo dale našim omiljenim vešticama. U svakom slučaju, otkrila sam mnogo zanimljivih stvari o tvom prstenu iz one knjige koju sam pronašla u biblioteci. Prema legendi, čarobni štap Solaris je nastao još pre mnogo godina, niko se ne seća kada. Napravljen je od kamena koji je potopljen u izvor svetlosti, koji i danas postoji. To je jedini štap od mnogih poklona koje je ponudila velika sveta vatra. Wow, a ja sam mislila da je istorija Solarisa ultra dosadna. A šta je tačno sveta vatra? Odlično pitanje, gospođice Tehna. Drago mi je da ste pitali. Hej, zvučiš kao Griselda. Slušajte ovo. Začarani univerzum magične dimenzije, kako ga mi poznajemo, stvorio je odavno mitski zmaj koji je tvorac svete vatre. Da li je zmaj stvarno postoji ili je on samo mitsko stvorenje? Pa, mislim da on predstavlja savršenstvo, znaš, oličenje dobra nasuprot zlu. Da, naravno. Okej, vidi, da li bi to možda mogla da mi prevedeš? Stela, ti mora da znaš priču. Pa, drevna istorija mi nije jača strana. A da, princeza ima druge prioritete. Da, šoping, na primer. Htela bih da znam nešto više o tom zmaju. Mislim da ću se vratiti u biblioteku. Postoje mnogo pitanja na koje nemam odgovor. Vidimo se kasnije, Bloom. Iz nekog razloga mislim da taj zmaj nije samo legenda. Postoji još nešto u ovoj priči, nešto važno. Osećam to. Možda mogu ja da ti pomognem. O, gospođo Faragonda. Pođi sa mnom, Bloom. Sedi. Hvala. Hoćeš da znaš nešto o zmaju? To je duga priča. Na početku nije postojalo baš ništa. Tada se iz dubokog mraka pojavila neverovatna svetlost. To je bio veliki zmaj. Sa njegovim vatrenim dahom. On je stvorio više različitih svetova i udahnuo im život, svetlost i vatru širom univerzuma. Na kraju, zmaj se umorio i odlučio
da se odmori na mestu zvanom Domino. Ali Stella kaže da je Domino hladno, mračno i negostoljubivo mesto. Sada jeste, ali je nekada bilo srećno i bogato mesto. Pre nego što su Domino napale mračne sile i ugasile zmajevu vatru zauvek. Magična dimenzija od tada nije ista. Wow! Reci mi, Bloom, zašto te toliko interesuje zmaj? Ne znam, valjda zato što sam radoznala. Sve ovo je novo za mene. Da, to mogu da razumem. Pa, sada idem. Hvala vam. Ja samo hoću moj prsten nazad. Mislim da bi ovaj put trebalo da napadnemo. Tehna, mi nismo vojnici. Kako da savladamo Ice, Darcy i Storm? Tako što ćemo ih iznenaditi. Ovaj put mi idemo kod njih. Da, pravo u zmajevo gnezdo. Ali, da li ste sigurni da je ovo prava stvar koju treba da uradimo? A, opušteno. Počet ćemo sa perfektnim planom napada. Da li se sećate onih tunela ispod škole koje smo otkrile kad smo se vraćale? Možemo njima da dođemo do mračnog tornja. Večeras, kad cela Alfija ode na spavanje, Winx kreću u akciju. Da bacimo sigurne čini odmah. Oh, moj lepi nos! Hey, šta je bilo? Bićemo kao što smo bile. Eksplozija se nije desila. Nije se desila. Vraćam se u krevet. Nemoguće! Nemoguće! Glupi prsten! Gde je ta tvoja energija? Gde kriješ? Stelin prsten bi mogao da bude veoma moćan. Mislim, zar ne kapirate? Ovaj prsten ne može da zadrži energiju. Ne treba biti genije da bi to shvatio. Tišina! Posle svega što sam učinila da bi se dočepala ovog prstena, ne želim da čujem da tako pričate. Glupe vile! Prsten je beskoristan! Ali ništa nas ne može sprečiti da dođemo do našeg glavnog cilja. Moć zmajevog plamena će biti naša, po cenu da sve ovo moramo da uradimo ponovo. Jesi li sigurna da je ovo pravi put? Veruj mi, Flora, stižemo tačno ispod mračnog tornja. One naprave nereda, ja moram da čistim. Kažem ja, eksplozija bombe bi napravila manje nereda. Postoji li neki problem, Nat? Ne. Razmišljam da vam kupim poklon. Usisivač možda. Završi sa čišćenjem i dođi da nam se pridružiš. Bićemo u šumi. Lepo to sredi. Da, okej. Okay. One uvijek govore da sam glup. Ali kada mora da se očisti... Koga zovu? Nat, uvijek Nat. Nat! Stižem! Wow, Bloom, bila si u pravu. Podzemni ulaz. Mračni toranj. Šta ćemo sad radimo? Mislim da ćemo morati da upotrebimo magiju da nađemo Trix. Možda i nećemo morati. Gde je taj tvoj ružni čin? I zašto uvek moramo da ga čekamo, a? Nat! Da li ste spremne? Dolazim! Ovuda! Dolazim! Hajde! Ovo je sigurno soba naše tri drugarice. Da, i moj nos mi govori da ovde živi i trol. Bacimo se na posao. Stelin prsten je negde ovde. I ko zna kada će se veštice vratiti? Hej, vidite šta sam pronašla? Deluje jezivo, zar ne? Hoćeš da vidiš nešto jezivo? Vidi ovo. Čekaj malo, ne želim tu glupu stvar. Ah, stvarno, one su bolesne. Ali gde su mogle da odu u ovo doba noći? Sigurno su ovde pravile žurku. Pa, ako su ovo ostaci, drago mi je što nisam pozvana. Vidi, evo ga magični prsten. Dobrodošao nazad, ali sam ti nedostajala.
Pa, možemo da krenemo. Ili je brava pokvarena, ili postoji sigurnosni mehanizam. Hajde da pronađemo drugi izlaz. Nešto je iza ovih vrata. Mogu to da osetim. Nije izlaz napolje, već nešto potpuno drugačije. Ovo nije trenutak da slušaš svoje šesto čulo. Moramo da odemo odavde. Samo malo. Možda je nešto važno. Wow! Kakvo čudno mesto! To je arhiva. Ko zna šta je u ovim knjigama? Da vidim. Neko je ušao u arhivu. Da vidimo ko bi to mogao da bude. O, slatkiši. Vile su nas udosnojile dolaskom. Poželimo im toplu dobrodošlicu. Ova je o Vili, Eleanor od Rosera. A ova je o veštici zvanoj Agilda. Podilaze vežmarci. Da li možete da zamislite? Istorija o svakoj veštici i Vili koja je ikada postojala, sve je tu. Fascinirana sam, Bloom, ali šta kažeš da idemo odavde? Molim te, draga, molim te. Još jedan minut. Ako postoji ovde knjiga o meni, mogla bih da saznam nešto o mojim moćima. O, okej. Ali hajde da budemo brze. Knjiga je sigurno novijeg izdanja. Možda je štampana u boji. Vidi ovo. Bloom, da li si je našla? Možda ne bi trebalo da je čitaš. Razmisli malo, šta ako je zapisana tvoja budućnost? Pa, što je to problem? Ja bih dala desnu ruku da saznam svoju budućnost. Ono što nas čeka u budućnosti nije uvek prijatno. Da sam na tvom mestu, ne bih je otvarala. Ali to je tvoj izbor. Samo želim da saznam moje moći, Tehna. Ništa više. Moram da saznam odakle dolaze. Samo ću malo pogledati. Da li sam vas uplašila, devojke? Zašto? Ovo je samo početak. Sada ćete zažaliti što ste se petljale u tuđa posla. Knjiga! Bloom, knjiga ne želi da bude pročitana. Idemo odavde. Hajde! Opustite se, male Vile. Nemojte da žurite. Wow. Ne želim da zvučim kao pesimista, ali mislim da smo u nevolji. Moramo da pronađemo rešenje odmah. Hajde da probamo Tehninu energiju. Nisi ih ni ogrebala. A šta sad? Energija preobražaja. Upravo je. Bloom! Magija Vinksa! Izgleda da ne postoji izlaz odavde. Nismo prolazile ovim tunelom. To nije onaj odakle smo došle. Kako znaš, svi su identični. Imam fotopamćenje, opažam detalje. Molim vas, recite mi da se nismo potpuno izgubile. Činovski pauci! Svuda ih ima. Okej, koji nam je sada plan? Mislim, nisu mnogo druželjubivi. Moramo da napravimo štit kao zaštitno polje. Rupu na našoj zaštiti. Moramo nešto da uradimo. Brzo! Pa, imam ideju. Spremni? Za mnom! Imate sprej za bube? Nema potrebe za tim, Stella. Koristit ćemo njihovog prirodnog neprijatelja.
Evo ga, prelepa životinja. Odlično, časovi kod profesora Paladijuma su nam ipak poslužili. Da li ste sumnjale? Čudno, nešto mi govori da još nismo izašli iz nevolja. Lum je u pravu, bilo je suviše lako. Hej, nećemo se predati tako lako. Pristupit ćemo problemu polako i temeljno. Stella, ne bih da hvalim žurku, ali možda je vreme da krenemo. Žurite, ovuda! Hajde da odletimo odavde! Priprema, pozor, sad! Kako da izađemo odavde? Da pokušamo ovuda. Pazi! Nema izlaza! Šta da radimo? Nemamo izbora. Hajde da ga sredimo. Imamo problem. Ne više. Gde smo to? Čula sam za ovakva mesta, ali nisam verovala da postoje. Veštice su jako čudna stvorenja. Umesto da organizuju svoju biblioteku, one samo bubacaju stvari ovako. Kako jeziva tišina. Imam loš predosećaj. Buba čudovište. Ne brini, ja ću se pobrinuti za to. Sunčev zrak! Ali gde je nestala? Eno je tamo! Zaglavljena u blatu. O, Bože! Baš ti hvala, Stella. Dim je tako gust, ne mogu da diš. Plamen blokira vrata. Zarobljene smo. Za sve sam ja kriva. One su ovde zbog mene. Da samo nisam dirala tu knjigu, ništa od ovoga se ne bi dogodilo. Bloom. Dođi, Bloom. Bloom, šta se dešava? Gde si krenula? Krenite za mnom. Pratite me. Odvešću vas na sigurno. Hej, devojke, pogledajte Bloom! O, wow, svaka čast! Bloom! Šta se dogodilo? Nema veze, pričat ćemo kasnije. Za sad, hajde da odemo odavde. Ma čekam! Dobro, kako si ona izvela? Čula sam glas u glavi. Govorio mi je kako da odem na sigurno. Bio je tako fin i ljubazan glas koji je govorio iz plamena. Pa, šta god da je, izvukla nas je iz neprilike, to je sigurno. Stella, tako si smešna da mi se prevrće želudac. Hej, naš plan je uspeo. Veštice nemaju moj prsten. Vinks sada imaju moć. Jedva čekam da legnem. Ne moraš dva put da kažeš. Tako sam umorna, mislim da danas nemam energije za školu. Da, vreme da iskoristimo naš loš dan. Očigledno uživate u kršenju pravila. U velikoj ste nevolji, mlade dame. Jutro sam dobila poruku od profesorke Griffin, direktorke Mračnog tornja. Moja koleginica je bila besna. Rekla je da ste provalili u njenu školu sinoć. Da li je to tačno? Neću tolerisati tako ponašanje ovde.
Šta imate da kažete na ovo? Nama je... Gospođo, ako dozvolite, koji god da je razlog za to što su uradile, njihova kazna treba da bude za primer. Kako to mislite? S obzirom da su izašle napolje bez dozvole, predlažem da budu kažnjene, a njihove magične moći ukinute do daljnjeg. Ali, gospođo, ne bi to uradili, zar ne? Ne bih. Postoji par stvari koje ne bih uradila. A ukidanje vaših moći nije jedna od njih. Da bi trebali da legnemo i odmorimo se malo. Da nisi izazvala Faragondu, možda ne bi bila tako stroga prema nama. To ne bi ništa promenilo. Sigurna sam da tačno zna šta se desilo sinoć. Sigurno misli da smo jako naivni kad smo nasele na trik sa Bluminom knjigom. A kako smo mogli da znamo da je to zamka? Sad smo potpuno bez moći. Za mene nije tako strašno, živim ceo život bez njih. Moramo da ih povratimo. Jedino tako možemo da rešimo misteriju. Znam kako da povratimo moći. Samo ću reći... Vinks! U sljedećoj epizodi Griselda će pokazati koliko je opasna. Uprkos svemu, posebna veza će nastaviti da se razvija između majstora magije i Vila, što će iznervirati Icy, Darcy i Stormy. Gde je skriven izvor moći koji veštice traže?